berem, ali ne znam, to ja volim tu dernjavu, ja volim da sam u hajpu, da sam ne znam, na nekoj drugoj sferi, da se zajebam. Nugatov skok nije, da vidimo da li će neko da, kaže, live sa bakom prasetom. Voleo bi, znači iskreno voleo bi da uradim live sa bakom prasetom, ali nije to, nije to, nije to. Rešavam partiju, laganije iz digla. Zula svaki dan, ja tu igru rasturam u rad. Jebe što ište imamo, ajko, bro, bre, moću, bro! Serodi, hvala, Vera, mogu li naručiti majicu jer sam iz Švicarske? Je, možeš, naravno, čekaj.